Kada je povrće u pitanju, na primjer za kilogram paradajza treba izdvojiti od 40 do 70 dinara. Ista je cena i paprike. Veza mladog luka je 40, a krastavac od 40 do 60 dinara. Tezge su prepune, a mišljenja prodavaca podeljena. Slabije nešto ovih dana. A šta mislite šta je razlog tome? Pa nema narod para. Nema, živi se od penzije i to je to. Pa dobro, ne ide loše, fino. Nije cena ni velika, jete. Niko nije rekao. Ide, ide. Kažite mi, za čim je najveće interesovanje ovih? Za esema trenutno. Poslednjih 5 dana je jako loše. Ne može se prodati ništa, ne može se prodati gajem paradajz. Da li je besparica, da li je narod otišao na odmore posle malina, ne znam šta je problem. Pa slabo, evo, sad sam prodao katerijon ovom čeku, trebamo za čaj. Ima za ulje, čirovi, morazin, čajeva, hajdučka, katerijon. Kako to, kleke, to sve lakovite, ima sirće, jabuko, klet, kovinjak, od divlje jabuke. A tako ne iđe, neko uzbeš, danas 100 dinara puno kapu, čao. Gdje nabavljate ovo bilje? Ja verujem u mom selu Stafari. Prodaje ide odlično, samo ako imaš dobru robu i da mu uvek dadeš zdravu robu, cena nije u pitanju, znači proda se dosta i dolazi drugi put. Ako mu daš jedno loše, taj mušterija ti ne dolazi više. Ja sam 28 godina za tezgom i zadovoljan sam uvek. A šta najviše ide ovih dana? Najviše ide kajsija, breskva i šljive oko zimnice i tako. Hvala vam puno. Posebno juče je bila penzija, prekuče, to je odmah, znači nama dolaze pare. Ja kaže, ne, imaš i maline. Ja maline nemam, a meni ko da imam. Kako? Ona je kaže, bolje što je nemam, kako bolje? Ako ovi ljudi uzmu od maline pare, te dolaze meni ovde i ja više radim. Za kilogram kajsije potrebno je izdvojiti oko 80 dinara, ali ako kupite čitavu gajbu imate popust. Lubenice su 20, dinje 30. Cene jaja su standardne, od 9 pa do 14 dinara.